Moja braća i ja smo odrasli sa ribarima i sa ribarstvom. U Kalima, odakle dolazimo, se svi bave ribarstvom. To je naša tradicija od naših djedova. U 2015. godini kupili smo 3. plivaricu i izgradili smo pogon za preradu ribe u Poličniku iz predpristupnih fondova iz IPARD-a. Ribarski život je težak, to je život na moru i po kiši i po nevremenu svaki dan i svaku noć. Nije lako, ali se može.